Pod sloganom Čuvam svoje zube, ponosim se osmehom, obeležena je treća nedelja u maju posvećena zdravlju usta i zuba. Mališani iz predškolske ustanove Poletarac posetili su odeljenje dečije stomatologije pri Domu zdravlja u Staroj Pazovi, gde ih svake godine sa radošću dočekuju njima dobro poznata lica. Sa podignutim crtežima, uz recitovanje i pevanje, uneli su radost u ovu ustanovu, ali su pokazali i znanje. Trebamo da ih peremo i da lepo brinemo o njima, trebamo da vodimo računa o njima. Jesi bila ti kod zubara? Da. I šta ti je rekao zub? Pa da ne smem da jedem slatkiše. Jesi se plašila? Ne. Šta ti je zubar rekao? Jel ti dao neke savete? Da perem zub. I jel ti rekao još nešto? Ni da čistim jezik. Kada treba deca prvi put da odu kod zubara? Šta ti misliš? Kada mi se zub pokvari. Ja sam nacrtala ovde voće, povrće, što je zdravo da se jede, a ovde sam nacrtala kvaran zub i okolo sam nacrtala što nije zdravo da se jede. Već 34. godinu vrtić i Dom zdravlja uspešno sarađuju i trude se da obeleže ovu nedelju kako bi deca od malih nogu spoznala važnost održavanja oralne higijene. Deca koje dolaze ranije, mi se s njima se poznajemo, sarađuju, znači nema straha i to je ono što bih ja htela da poručim. Zdrave navike, prvenstveno od prvog dana. Ja bih molila i ovom prilikom da roditelji već u prvoj godini dovode dete kod stomatologa, da bi se to već počelo sa preventivom i onda nema problema. Pravilna ishrana, uobročena, mi to njima svima sve objasnimo. Jer šećer nije samo štetan za usta, štetan je uopšte za celo naše zdravlje. Deca su sa svojim roditeljima i sa vaspitačima pripremali kostime od recikliranih materijala, a sa svojim vaspitačicama pesmice, recitacije za ovaj naš program danas koji ste imali prilike da vidite i čujete. Jako je bitno da u stvari radimo na toj prevenciji na oralnog zdravlja koje je negde još uvek predrasuda i za roditelje i za decu, slabije ih dovode, pa s ovom našom saradnjom se trudimo da ipak približemo deci tog stomatologa i da oni tamo odlaze kao kod svog najboljeg druga, ne kod nekog koga treba da se plaši. Preventiva je najvažnija, to je poruka ovog susreta. Sudeći po dečijim osmesima i graji, odlazak kod zubara im je zadovoljstvo, a ova poseta još jedno lepo iskustvo.